Šta vas ne mislite? Realno ne mislimo. Mislim, ja trenutno. Ja želim da pokidem da to bude najbolje što mogu. Ako budem pobedila, bit ću presrećena i mi velika želja da predstavljam Srbiju jednog dana na Euroviziji. Tako da... Da ću sve od sebe da se to i dogodi, ali ako ne, pobedit će onaj za koga publika misli da je najbolji i koga publika želi i ja mogu samo posle toga da se radujem i to je to. I dogovorili smo slavlje neko petak posle. Da, već misli. Saro, evo, spomenuta si, evo, čula si sve. Da, tek sam sad shvatila da smo nas dve bile dva puta na Beoviziji i oba puta smo bile zajedno. Pre 9 godina. Da, pre 9 godina. Čak, ti si kad bila sa moje tri? Da, 2013. Angie je bila sa... Skies. Skies, da. Večeras dešava se magija. Čekaj, u grupi Skies je bile ti, Ksenija Knežević. Knežević, Dana Gašić, Gavaja. Crnče. Pa zašto to nije uspelo? Kada je to super trio? Mi smo bile baš klinke. Iskreno ti kažu, ja sam zvučala tada kao helijumom da sam se nagotala. Bukvalo ovako mi je glas. Ok, mislim da može da pustimo taj snimak. Ne zvučiš tako. Što? Pustimo malo vas, pustimo i moje tri. Šta pa? Ali vi imate već pedigre taj Eurovizijski. A dobro, evo ja sam sad i rekla stvarno to. Mislim, bila sam male. Sad ste bile Skies, sad možete kože da budete. To je to, mislim, Sky to. Ne, a sad, stvarno, šta ti misliš? Ti si poslušala sve ove pesme. Imaš li da bi Eurovizijskog iskustva? Da, imala sam prilike te 2013. godine da doživim evrovizijsku scenu i to je stvarno nešto neopisivo u svakom smislu. I lagala bih kada bih rekla da nisam poželjela odmah da mi se ponovi tako neko iskustvo, samo što sam čekala pravi trenutak. Našalila sam se prošle godine u trenutku kada je pobedila Italija da bih volala baš ove godine zato što sam tamo rođena. Ti si rođena? Da, emotivno sam vezana za taj kraj i baš bi mi bilo onako posebne emocije. Pa znam. Pa možeš pesma svoje pevaš na italijanski. Kako bi zvučalo? Pa znaš kako, već sam u problemu. Bruji, bruji. Kako ide to na italijanski? Bruji, bruji, čašija, već u problemu malo za... Da je u Turskoj, pa je okej. Pa u Turskoj bi pokidala, brate, čašija, Turska reč. Ne, bruji je kao rumoređa, ali već... Rumoređa, rumoređa. Čašija bi već bilo u problemu. Rumoređa, čašija. Sam ritam, ovo je 9. fina, znaš, bi bio već komplikovao za italijanski. Da, bilo bi ludnica, da.